A ukoliko ste vi ovog jutra odlučili da obezbedite svoju trpezu, da svratite do pijace po sveže namirnice, sačekajte još koji trenutak jer će naša dežurna ekipa za vas proveriti kakva je ponuda, kakve su cene voća i povrća i ostalih proizvoda. Idemo sada do Dunje Kovačević koja se nalazi na Futoškoj pijaci. Dunja, dobro jutro još jednom. Kaži nam, jesu li cene nešto niže nakon praznika ili je ipak sve ostalo isto? Dobro jutro još jednom, ali sada sa Futoške pijace. Svima nam je nekako posle ovih praznika potrebna jedna obnova organizma, a to će nam najbolje uraditi i u tome će nam najbolje pomoći dobri stari citrusi. Tako da, ponuda je zaista raznovrsna, cene se koliko smo mogli da obratimo pažnju nisu do sada menjale, ali još ćemo i proveriti. Ovde je sa nama Branko Banović. Branko, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Kako? Radio televiziji Vojvodine. Kako ide prodaja od jutros? Da li ste se smrzli? Nismo se smrzli, prodaja ide sasvim normalno. Cijene su, kao što vidite, relativno dobre i to je to. Da li su se menjale cene posle praznika? Nisu se menjale cene posle praznika, čak su možda i nešto niže prije praznika, ako mislite na Božić. Kažite nam, šta je najbolje išlo tokom ovih praznika? Najbolje što je išlo je mandarina, narandža, kruška i limun kad je bio post. Dajte nam sada, na primer, neki primer koliko košta kilogram pomaranči. Kilo pomaranči košta 100 dinara. 100 dinara, to je Olimpija, grčka naranđa, sasvim sočna i bez semenke. A što se tiče krušaka, kakve su kruške? Kruška je zvana kiferka, stara mađarska sorta koja je dobro sačuvana i dobro zaštićena. Cena je tu, kao što vidite, 220 dinara. Da li naši sugrađani tokom ove sezone gripa i virusa kupuju voće? Ste vi zadovoljni? Pa kupuju. Sve zavisi koliko je reklama na RTS-u, šta se traži za koronu. Hvala vam puno. Hvala vam. Takođe, ovde imamo i orašaste plodove koji su uvek nekako dobar izbor za samu užinu. Šaka oraha ili badema uvek je dobar izbor da stavimo nekako u torbu i imamo za užinu. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako jeste se vi smrzli? Kako ide prodaja? Nisam se smrzla. Nije baš hladno. Recite mi, da li ima naših sugrađana od jutros? Da li su poranili? Nisu još poranili, ali bit će. Kako je kod vas tekla prodaja tokom samih praznika? Dobro, bolje nego prošle godine. Bolje nego prošle godine i zadovoljni smo. Kažite mi, šta se najčešće prodavalo, s obzirom da je bio Božić, pretpostavljam da su dosta išli orašasti plodovi, da su smokve išle, groži. Smokve, kajsije, orasi, orasi mleveni, orasi jezgro, badem i lešnici. Pa, sve je ostalo. Kažite nam, vi dajte nam neki primjer koliko košta kilogram sirovih badema. Kilogram sirovih badema košta 1200 dinara. Lešnik pečeni je 1200 dinara, a sirovi 1000 dinara. Kajsija je 1000 dinara. Dobro, recite mi šta mi ovde još sve imamo u ponudi? Imamo bademe, lešnike, kikiriki. Slive, borovnica, brusnica, pa sve. Kandirano južno voće, sve je to dobro išlo. Kažite mi, kada se najčešće naši sugrađani bude? Kada je najveća gužva na pijacama? Pa najveća gužva je pred Božić na 2-3 dana. Pred Novu godinu isto bila gužva, a pred Božić 2-3 dana tako. A generalno što se tiče jutra, kada počinje gužva? Kada dolazi? Počinje u 6, pola 7 i pa dalje. Radimo do 4, pola 5. Hvala vam puno. Nadam se da smo vam preneli sve korisne informacije i da ukoliko ste danas na putu ka Futoškoj pijaci, da ćete svratiti i na ove dve tezge. Nekako orašasti plodovi su nam uvek dobar izbor za užinu, tako da možemo da pravimo neke razne šejkove, ali zajedno i sa voćem.
u borbi sa virusima, tako da nadamo se da ukoliko vam je zafalilo namirnica da ćete danas svakako doći put Futoške pijace. A devojke, ako vam je nešto zafalilo za obrok, za nešto od namirnica, možete nam sada reći, tako da ćemo sigurno kupiti. Čujemo se nešto kasnije. Studio. Dunja, hvala ti najlepše. Baš si nam eto lepo i detaljno predstavila kakva je ponuda ovog jutra na Futoškoj pijaci. Zaista je bila detaljna. Prikazala nam je i voće i povrće. I te citruse što je pomenula sad je važno. Da, koštunjevih plodova. Da, nema veze. Iako su praznici prošli, treba da se vratimo i da nam umjesto nekih drugih grickalica upravo to stoji na stolu nekako iz zdrave navike da priđemo, pa ako grickamo, makar i da gricnemo ono što je zdravo i korisno za naš organizam. Tako je, hvala Dunji. Naša Dunja. Da, hvala Dunji još jednom. Vidimo se mi sa njom još nekoliko puta u toku jutarnjeg programa.